Ja sam Olga Dukić, kandidatkinja za gradonačelnika Čačka. Rođena sam 76. godine u Ostri. Visoko obrazovanje sam stekla na Tehničkom fakultetu u Čačku, gde sam diplomirala prva u generaciji. Oduvek sam volela obrazovanje, školu i decu. To me je navelo da završim još jedan fakultet i postanem master profesor fizike. Moje kolege i ja obrazujemo najuspešnije učenike u Srbiji. Oni upisuju i završavaju najteže fakultete i odlaze. Odlaze da rade daleko od svojih roditelja. Ovo je najvažniji problem našeg grada koji me je naveo da se kandidujem za gradonačelnika i pokušam da zadržim svoju decu i svu našu decu u Čačku. Želim da žive i rade u prelepoj, zdravoj i bogatoj sredini. Iz naroda dolazim i za narod ću raditi. Da mladi ostanu u Čačku. Zaokružite broj 9. Srpska narodna partija, dr. Nenad Popović.